Veče, evo, večeras na početku nove godine, prvo da vam poželimo puno zdravlja, ja uvek prvo idem sa zdravljem, pa onda sreće, kažu jedno bez drugog ne može, ja mislim ko je zdrav imaće i sreće i sve će biti lakše, a što se para tiče, pa sad postali smo veliki materijalisti i nikad ne možemo imati onoliko koliko bi mi poželeli, ali u svakom slučaju je mnogo važno da vam buđelar ne bude prazan iz prostog razloga što kad je prazan, bojim se da ni one dve prve stavke o kojih smo pričali, ni zdravlje, ni sreće, sve to košta ipak na određeni način. U svakom slučaju, život je mnogo komplikovaniji nego što mi to mislimo, a evo, večeras ćemo pričati o životu u našem gradu i onome kako prvi čovjek našeg grada vidi Valjevo u ovoj 2022. godini. Dobrodošao, Lazare, sretna nova godina. Bolje vas našao i vama i vašim gledalcima. Srećna nova godina, božićni praznici. Da se pridružim i ja da poželim svim građanima Valjeva, pre svega zdravlja, ja volim da dodam i odmah i sreće, jer je, mislim, to vezano i puno uspeha u 2022. godini. Pa dobro, mi uvek sve to poželimo, a onda nekako budemo prođena godina malo u mrzovoljnosti, jednostavno postala je navika da mislimo da moramo da imamo sve. I bojim se da mislimo, pogotovo kad je država u pitanju, a evo sad si na jedan određen način eksponent grada, da ne kažem i same države, naravno, da puno toga treba država da uradi da bi nam bilo bolje. Mislite li da je to baš tako? Pa gledajte, slažem se sa vama da se neke stvari već uveliko i podrazumevaju i očekuju da se uradi, iako nije lako baš sve uraditi, pogotovo novcem iz budžeta grada Valjeva. Iz tog razloga je i vrlo bitno i važno da imamo dobar kontakt sa Republikom, sa vladom Republike Srbije, i da što je više moguće novca na taj način dodatno obezbedimo za naš grad. Pa ja nisam siguran, evo ja uvijek tvrdim da nismo siromašni. A svi kažu da smo siromašni, ja ne znam zbog čega, ja mislim da nismo siromašni, možda nam je budžet malo manji, ne znam zašto je manji. Ja poznam puno naših dobrih privrednika koji baš dobro rade i mislim da su neki oslonac, bar kad je grad u pitanju. 4 milijarde, otprilike neki projektovani budžet, ja sam ga objektivno očekivao da bude možda i malo veći i verovatno će na kraju godine biti i malo veći. Nisu to male pare, mada nisu ni prevelike. Pa da vam kažem, Milane, nisu male pare, ali s druge strane mislim da želim da Valjevo u godinama koje nam slede ima budžet približno kao i gradovi koji su, da kažem, slične veličine, možda za nijansu veći, a koji u ovom trenutku imaju budžet koji je do milijardu i po, pa čak i dve veći od budžeta grada Valjeva. Budžet grada Valjeva za 2022. godinu je pre svega u celosti realan budžet i on je projektovan na osnovu svih i smernica i pokazatelja, makroekonomskih pokazatelja Ministarstva finansija, i mogu da kažem da je i razvojni, jer je predviđena realizacija velikog broja investicionih projekata za bolji život naših sugrađana, a s druge strane je i socijalni, jer je opredeljeno dosta novčanih sredstava za pomoć najosjetljivijim kategorijama stanovništva. Pa dobro, ja moram priznati da sam, evo sad idu izbori i toga ću se ja naslušati puno, razvojni, socijalni i ostalo. Pa dobro, to uvek te dve komponente su negde. Pa dobro, ali ja ipak volim da kažem koliko puta odemo van grada da bi negde nešto, da tako kažem, uradili. Ne mislim na klasične godišnje odmore, nego skoknemo do Beograda na neku dobru utakmicu, na neku pozorišnu predstavu, na neki bioskop, na neku zabavu, na neko veselje ili tako dalje. Jednostavno nije život samo da pravimo puteve, da imamo, da tako kažem, neke ekstra kvalitetne ulice, šta nam vredi od velikih puteva ako vozimo auto od 1000 evra. Mislim, možemo da imamo kako hoćete. Pa ja negde, u principu je sve jedno. Slažem se sa vama za mnoge stvari da mi idemo, eto, pomenuli ste Beograd, koji nam je, mislim, i najbliži negde što se tiče svega toga što ste naveli, ali svakako da jedno drugo uvek vuče, jer Vi kada otvorite nove fabrike, kada obezbedite nova radna mesta, siguran sam da će onda mnogo više naših građana imati želju da ostane u gradu, tu planira budućnost. A onda to sve s druge strane vuče sve ove sadržaje o kojima ste pričali, da li su vezani za sport, za kulturu, za nauku, za umetnost. Tako da
Siguran sam da u godinama koje slede, jer neke stvari na sveću u 2022. godini očekuju, prvenstveno mislim na dve nove fabrike, dve nove strane investicije koje... Pa dobro, ne bi trebali ove godine budu gotove, pa, to gledajte, bi tek sledeće, verovatno, bilo realno. Pa gledajte, Bizerba je krenula, verovatno ste ispratili to, ona je krenula sa izgradnjom svoje fabrike i planira da do kraja 2022. godine već započne proizvodnju. S druge strane, Hansgrohe planira da na proleće započne izgradnju fabrike. Ono što u celoj priči raduje je da smo dolaskom te dve strane investicije dobili i dogovorili sa državom da se napravi bajpas saobraćajnica koja će da poveže privrednu zonu sa brzom saobraćajnicom Iverak Lajkovac i faktički sa privrednu zonu sa autoputem Miloš Veliki. I ono što je još važno, a to je svakako gasovod, znači Valjevo je, imali ste priliku i to da čujete, prvi prioritet države u ovom trenutku što se tiče gasifikacije, izgradnja najpre transportnog gasovoda do privredne zone, onda u drugoj fazi, kako je najavljeno, gasifikacija grada, koja će opet nama značiti mnogo po pitanju aerozagađenja, uvek aktualne teme. A dobro, tu bi trebalo praktično da se stavi tačka na aerozagađenje, ne možemo mi to više od toga. Pa, ko neće da složi, ne može kad te ga naterati. Tu je kraj. Pa gledajte, najbitnije, upravo ste, najbitnije je da obezbedimo nekih više, da kažemo, različitih izvora. Gas, videli ste subvencije za energetsku efikasnost. Mi smo ove godine povećali to 3 puta. Ja sam jednom prilikom i rekao da... Opet je to malo, pa. I upravo to sam sad i hteo da vam kažem. Malo je to novca. I samo ćemo 30 miliona dobiti i od države. Pa gledajte, mi ćemo vidjeti sa kojim maksimalnim iznosom možemo da konkurišemo prema državi. Pratit ćemo, pa zašto da ne sutra i da se napravi neki rebalans ako imamo više novca u budžetu, da sa još većim sredstvima apliciramo ka Ministarstvu rudarstva i energetike. Jer gledajte, Milane, znate da smo imali ubedljivo najviše prijava u celoj Srbiji, znači Valjevo imalo, što je dobar pokazatelj, znači da građani žele da pređu na ekološki prihvatljivi energent. Ja obećavam da ću dovesti ministarku, ono će da dođe kod mene uvek, ako ostane ministarka, naravno sad opet idu izbori, pa mislim da može da se izvoji za Valjevo mnogo više novca. Pa i ja mislim, eto kažem, ono je bio pilot projekat prošle godine. Da, ona je rekla ovdje kod mene da je to pilot projekat, da vide kako funkcioniše. Da vide kako funkcioniše. Evo, Valjevo odlično funkcioniše, daj par. Slažem se, a Valjevo opet s druge strane mora da obezbedi u budžetu, kako zna i ume, mi moramo da obezbedimo što više sredstava za to. I eto onda, kažem, rešenja za taj problem aerozagađenja, korak po korak pravimo. Vi znate, mi smo ove godine, znači budžet je projektovan na 3 milijarde 967 miliona. Da, blizu 4. Jeste, blizu 4, došli smo do skoro do te cifre od 4 milijarde. Tekući prihodi su negde oko 3 milijarde 955 miliona i imali smo 952, imali smo 395 ćemo preneti, neutrošenih sredstava ćemo preneti. U tih 395 miliona mi imamo 136 miliona namenskih sredstava i ovom prilikom zaista želim i da se zahvalim Vladi Republike Srbije i svim ministarstvima koje su ove godine za Valjevo opredelili 286 miliona namenskih sredstava. Mi smo 150 miliona potrošili u prethodnoj godini, 136 smo morali da ostavimo na računu za 2022. I kažem, cilj nam je da ta sredstva i sve ostale obaveze koje smo prihvatili zaključenim ugovorima, da sav taj novac utrošimo već u prvim mesecima 2022. godine, a onda kažem da se ponovo maksimalno angažujemo i prijavimo za svaki poziv, svaki konkurs bilo kog ministarstva, eto, i da kažem, na taj način obezbedimo dodatna sredstva za grad. Pa dobro, ja se ne znam da će biti sredstava, ja samo uvek se, da tako kažem, brinem kako ćemo potrošiti. Jer ne znam zašto, ali ljudi misle da je osnovna funkcija, pogotovo opštinska i tako dalje, da im uradi put, da im sredi, da da malo vode, ako to može, da pokupi đubre. Slažem se, to su neki opšti poslovi, međutim nisu to i jedine obaveze i na kraju krajeva to grad ne čini gradom, a ni selo selo. Pa ja se slažem, uglavnom kada razgovarate sa građanima, zaista dosta razgovaram. Ne, to je prešlo u naviku, da samo traže ulicu, put. Pa negde put, struja, voda, to su osnovni problemi i uvek su negde to stvari koje se izdvajaju na prvo mesto. A opet s druge strane, slažem se s vama da moramo i te neke stvari koje nisu
nisu, da kažemo, te osnovne infrastrukturni, ti neki infrastrukturni, osnovna neka infrastruktura, da kažem, moramo i to završiti. Ja znam i dosta puta smo pričali, moramo da napravimo halu sportova, moramo da ja pre napravio fudbalski stadion. Pa dobro, ja znam da vi više volite fudbal. Pa nisam imao gdje, ja bih izgurao bi ja stadion, nemam ga gdje. Da, malo je teže to, ali dobro, eto, neki gradovi su, da kažem, ušli u tu priču i dobit će. Evo i već tri rade se. Jeste, tri se rade. S druge strane, ja zaista mislim da je Valjevo onako, po meni, grad koji najviše zaslužuje u ovom trenutku halu sportova. Mi smo tu idejni projekat završili, predali smo Republici, imamo lokacijske uslove. Taj projekat je sada na kontroli i očekujemo, eto, kažem, u narednom periodu da dobijemo pre svega zeleno svetlo i da kažemo kada ćemo krenuti, da se opredeli novac koji nije mali i da se kaže kada ćemo krenuti sa, eto, kažem, najprije pripremnim radovima, onda izgradnjom hale sportova. Kada pominjem te negdje strateški važne projekte za grad Valjevo, svakako da uz halu smatram da vrlo brzo moramo da se vratimo na pravi kolosek što se tiče projektovanja rekonstrukcije Valjevske bolnice. To je negdje krenulo odavno, stalo, zastalo, tehničke kontrole neke koje smo imali u prethodnom periodu. Znači, kažem, da se vratimo, da dobijemo jedan kvalitetan projekat koji brzo može da krene u realizaciju i da se rekonstruiše kompletno Valjevska bolnica, koja je regionalna bolnica. I treća stvar, meni onako jako važna, jer mnogo smo i energije i truda uložili u prethodnom periodu, a to je svakako izgradnja novog ili rekonstrukcija ili i rekonstrukcija stare šeste osnovne škole i pretvaranje tog objekta u vrtić, jer kažem, time bi zaokružili jednu priču i mislim da bi vrlo brzo ne bi imali listu čekanja za boravak dece u predškolskoj ustanovi. Ja nije da ne kažem da sve je važno, ali mislim da je vrtić itekako važan. Itekako važan, zašto? I kao što je važno ove nove investicije koje dolaze, da vam pošteno kažem, ja ne gledam te investicije kao neki rudnik velikih para ili nekih ekstremno velikih zarada. Ne bi došli Nemci ovdje da nam daju 1.500 € platu. Pa tu nema dovoljno. Da sačekamo da vidimo to. Nebitno, ali u svakom slučaju će biti bolje i bit će kvalitetnijih i poslova u određenom trenutku. Biće puno onih koji će moći neke svoja znanja da tu prodaju, da tako kažemo, i naprave neke svoje firme koje bi mogle da rade za njih. I ja tu vidim u principu šansu da jedan deo pameti koji je otišao iz Valjeva, moram priznati, se vrati ovdje, pa ćemo onda lakše i grad razvijati i imat će i mnogo onih, da tako kažem, gradskih više sadržaja, jer sa učenim ljudima tu dolazi, tu nema dileme. Ja vidim tu svrhu tih investicija, manje više što će oni da podignu zgradu i oni će tu da rade. Naravno. Oni će pare da zarađuju, ajmo mi onaj deo koji nama ostane da nekako vratimo ovo naše što je otišlo prema Beogradu i ostalo, a nema tamo ne znam koliko veće pare. Pa da vam kažem, to je ono što sam i na početku rekao. Ja mislim da je to velika šansa da mladi ljudi koji završe fakultet u Beogradu da se vrate u Valjevo. U razgovoru sa rukovodstvom te dve, da kažemo, nove nemačke fabrike, i oni su ljudi sami rekli da će im svakako trebati inženjeri, znači visoko obrazovani kadar, što je dobro da takvi ljudi, kažem, ostanu u ovom gradu, da ne dođemo u situaciju da se posle završetka fakulteta oni da ostanu u Beogradu, nego da se vrate u svoj grad. A svakako da to je uvezano upravo sa ovom pričom, kako ste rekli, možda je vrtić i najpotrebniji, jer ako vi obezbedite 1300 novih radnih mjesta i čuli ste da i Gorenje planira neko proširenje u narednom periodu, što isto raduje nas sve u Valjevu. Nemamo mi te radne snage, mora doći. Pa gledajte, neka dođe i sa strane, najbitnije da smo obezbedili nova radna mjesta. Vi se sjećate, pričali smo nekoliko puta, na birovu je nekih 4600-700 ljudi, znači mi ćemo malte ne toliko direktnih radnih mjesta obezbediti u narednom periodu, da kažemo kroz godinu i po. A gdje su sva ona indirektna radna mjesta o kojima ste pričali i rekli malo pre, u različitim branšama i gdje ljudi, kažem, mnogi će raditi kao kooperanti za ove nove investitore. A opet se vraćam, kažem, koliko je važno da ako obezbedimo nova radna mjesta, moramo obezbediti i vrtiće za decu, jer ti ljudi jednostavno moraju imati rešeno i to pitanje u narednom periodu. Pa dobro, ja sam to i rekao, ja računam
da Valjevo treba da se razvija u nekom malo, da tako kažem, dinamičnijem pravcu, a to je upravo na ovaj način koji smo sad pričali, da ne mislimo baš previše o, da tako kažem, građevinama, nego da malo vidimo i šta je to i taj lični život. Znate, ljudi ako izađu iz fabrike i opet ne budu da, mora imati se osjećali život, u gradu onako kako treba, vidjeli ste, ne znam da ste prošetali, toplo je, da juče, na primjer, kroz niz gradac, oni krcat bi. Krcat, jes. Ljudi hoće da izađu, ljudi hoće da izađu, ljudi hoće da provedu negde neko vreme. Sad treba im napraviti sadržaje koji bi na jedan određeni način to vreme upotpunili i bili zadovoljni s onim mjestom u kome žive. I ja to uvek pričam, to daje dušu. Pogledao sam sad ovdje scene iz filma Toma i vidim tamo puno Valjeva. Vidim kakav je lep Tešnjar. Kad ga pogledam na filmu kakav je lep, na melem da ga mažeš. Međutim, nije takav. Šta ćemo da radimo? A to je samo dokaz i slika i prilika koliko jedan grad može da dobije samo kad ima sačuvano i očuvano nešto što je autentično i dobro. Pa jeste, nema filma i serije u prethodnom periodu da nije snimano u Tešnjaru i Tešnjaru i u Valjevu, i zaista je to onako pre svega čast velika za nas, da nas Valjevce, a s druge strane u pravu ste i jedna obaveza da pre svega te i objekte o kojima ste koje ste spomenuli i Tešnjar da negdje revitalizujemo i da onako one budu da obnovimo, da budu u punom sjaju. Ideja nam je da uradimo jednu ozbiljnu analizu sad u narednoj godini svih objekata javnih, da kažem, koji su trenutno rekonstruisani ili im je neophodna rekonstrukcija, da kažemo da uradimo jednu kompletnu analizu i da ih u narednom periodu što je pre moguće stavimo u funkciju. Nemojte to da analizirate, nego da počnemo da uređujemo. Pa gledajte, ako ćemo da nas svi analiziraju, samo nikako da počnu da rade. Ali ja mislim da je jako važno da analiziramo iz razloga da vidimo šta je stvarno prava funkcija, šta će biti najbolja u stvari funkcija tih objekata i kako najbrže možemo da ih stavimo u funkciju građana. Mislim da je to važno. Razgovarao sam i s predstavnicima Ministarstva kulture, pošto, da kažem, dosta je tu kulturnih pre svega ustanova, i onda da vidimo da se i tu prijavimo na neke konkurse koji su stalno aktivni svake godine, koji postoje, pa eto, deo sredstava iz ministarstva, deo sredstava iz budžeta, neko sufinansiranje, i kažem, što je brže moguće da te objekte, one koje treba, rekonstruišemo i da ih stavimo u funkciju građana. Ja se slažem, nije tu samo Tešnjar, nije, tu je Knjez Miloševa, također, vrlo, vrlo lepa ulica, ona je propada, yes. i ona nije u nekom bajnom stanju, u svakom slučaju postoji nešto. Jer kad odete u Beograd i kad prezentujete Beograd, kažete neki bojemski život, ono, odmah ljudi pomisle na Skadarliju i tako taj deo, ovaj uži deo Beograda, to je otprilike nešto, ogledalo je to Valjeva, ovdje imamo jedno ogledalo Valjeva. I kako uđete na ono ogledalo, ono katastrofa, Sarača će da padne. Kako nije pao do sad, samo Bog će ga znati. I šta signalizirali smo sve zaista prema Republičkom zavodu za zaštitu spomenika kulture i očekujem i njihovu reakciju po tom pitanju, ne možemo mi sami bez njih ne možemo... Mi da počnemo, a oni ne završavaju. Pa eto, možda i tako, ali bez njih zaista ne možemo ništa uraditi. I ja mislim da ono sve treba da se otkupi od ljudi. Onda nije više za život, a... A da je stvarno prelepo i da je to jedna istorija koju moramo da sačuvamo, to moramo svakako. Ajmo malo da popričamo i o nekim javnim službama. Ipak da bi grad bio grad, da bi upravo imao ovo o čemu smo do sad pričali, a to je, ajde kažemo, pristojni dohodak, treba nam dobra privreda. Da bi ljudi ostali tu da žive u gradu, treba im neki dopunski sadržaj. Međutim, grad nije grad ukoliko nije dobro snabdeven, ako nema, da tako kažemo, ulice bar koje su pristojne, da ne kažem čiste, i ukoliko ga ne dovedemo na jedan nivo, da tako kažem, svesti sve ljude u ovom gradu, da sačuvamo to što bi trebale javne službe na neki način da održavaju. Kako da dovedemo te javne službe? Ja sam nekoliko puta ovdje pričao, jednostavno bojim se da oni nemaju više ljudi čime ni da rade. Pa jeste, mislim da kažemo, zaista oni nisu u nekoj zavidnoj situaciji. Oni nisu ni u kakvoj situaciji. Pa iz tog razloga kažem zaista... Mi samo imaju još nešto ljudi. Ne sva javna preduzeća, ali kažem, trudimo se da negdje grad maksimalno pomogne i da bude otvoren prema svima. Imali ste priliku da vidite prošle godine zajedno, naravno, grad i Toplana su konkurisali kod Ministarstva za zaštitu životne sredine
izgrađen je jedan dodatni deo primarnog toplovoda Železnička i videli ste tamo su priključene zgrade Zavoda za javno zdravlje, Nacionalne službe za zapošljavanje, Istorijskog arhiva, priključene su na daljinski sistem grejanja. Ljudi iz Toplane su sve pripremili za kasarnu Vojvode Živojin Mišić, koja će sad u drugoj fazi biti priključena. Urađena je rekonstrukcija, odnosno zamena energenta na kotlu i kažem, to sve negde je bilo oko 100 miliona. To su opet neka ulaganja u naše javna preduzeća. S druge strane, kada pričamo o vodovodu, mi smo u ovom budžetu opredelili ne mala sredstva, velika sredstva za... Ja mislim da tu nemamo jasan kriterij šta ćemo sa vodom koliko... A imamo je koliko hoćemo. A imamo i... Pa dobro, mislim, čeka se još uvek završetak. Dokle mislimo da čekamo? Ja se nadam da imam neke informacije da će to u narednom periodu da se ozbiljno intenzivira, pre svega mislim za izgradnju, za završetak izgradnje regionalnog sistema za vodosnabdevanje Kolubara Rovni, da vidimo prvo to, a onda što se tiče našeg vodovoda, da nekako prekomponujemo sve, to preduzeće izvučemo iz situacije u kojoj se trenutno nalazi. Svakako da nam je cilj da što je više moguće proširimo vodovodnu mrežu, kažem ovu koju pokriva javno-komunalno preduzeće Vodovod Valjevo. Ne možemo svuda, jer nemamo ni sredstava, a verovatno ni mogućnosti da dođemo do svake kuće na teritoriji grada Valjeva, ali kažem, ideja nam je da negde gde postoje pre svega tehnička rešenja i projekti, da kažem, proširimo i da opredelimo novac iz budžeta kako bi, kažem, nekim našim sugrađanima na teritoriji grada Valjeva doveli vodu. Sada ćemo da radimo sa Vidrakom. Što se tiče Vidraka... Ima treba hitna investicija. Što se tiče Vidraka, mislim da je tu ono što je najbitnije, to su ta personalna rešenja, treba im veći broj izvršilaca i mi na tome zaista radimo, imali smo i nekoliko sastanaka. A ko će da čisti ulice za minimal? Pa, upravo sam to i hteo da kažem, imali smo nekoliko sastanaka u Ministarstvu financija i ono što je svima jasno je da plate tih ljudi moraju biti bolje i nema, moraju biti veće, kako bi imali onda veći broj izvršilaca koji će raditi, jer tim ljudima zaista svaka čast. Videli ste i tokom onih snežnih padavina koje su bile pre 3 nedelje, 4, videli ste da kako su oni izašli, kako su odradili, oni su zaista svi bili na ulicama Valjeva i uz one tekuće stvari koje rade, a to su čišćenje trgova, trotoara, oni su pomagali oko uklanjanja drveća, oko onoga što nas je onog problema rešavali, problem koji nas je snašao u tom trenutku. I zaista, kažem, svaka im čast, mislim da oni rade dobro svoj posao, ali ono gde mi moramo da, i rukovodstvo naravno Vidraka i grad gde mora da pomogne, to je da obezbedimo veći broj izvršilaca, direktnih izvršilaca sa boljom platom. Treba im tehnike. Pa kamione ne mogu da registruju, mnogo su matori i neispravni. Došli smo u fazu da je mnogo toga neophodno. Ne možemo sve odjednom, za neke stvari... A to ne može da čeka. Pa znam, ali Milane, za Đubre neke stvari... Đubre na ulicama ne može da čeka. Ne može. To je naše ogledalo onda. Videli ste i imali, koliko smo imali u prethodnoj godini akcija čišćenja divljih deponija. Imali smo situaciju da očistimo divlju deponiju koja se posle 3,5 sata ponovo stvori. Znači moramo i mi negde podići svest i pomoći tim ljudima. Eto, pre svega da pozovem da pomognemo tim ljudima koji se zaista maksimalno trude. Dobro, ali moramo da znamo kako možemo da dođemo na deponiju, kako možemo da priđemo i ko sme da priđe ovim, da tako kažem, kontejnerima koji su uveče pretrpani, ljudi tu dolaze, bacaju, ne bi baš ljudi bacali tu gde sve bacaju, a boga mi naše šume ćemo da zatrpamo smeće. Ima svega, u pravu ste, ima svega. Ono što u celoj priči, kad pomenu smo i deponiju, raduje to, videli ste da je projekat za Kalenić potpisan, da će oni sledeće godine krenuti konačno, posle dosta godina kreće se u izgradnju te regionalne deponije. To je spas za grad Valjevo, koje u ovom trenutku ima
da kažem... Ćemo skijalište da pravimo onda? Pa ne znam, ne. Lepo bi bilo za skijalište, još malo. Visina je ozbiljna. Samo malo da podignemo visinu. Visina je ozbiljna, visina je ozbiljna već sada. Mamo, dobre staze dole za Kolubaru isto da se spustamo. Visina je ozbiljna, ali kažem, ono što je bitno je da taj projekat konačno kreće, tu su sredstva opredeljena. I treba će vreme i da se to sve stavi u funkciju, ali valje u ovom trenutku što se tiče dokumentacije, projektno-tehničke dokumentacije i svega što je neophodno za sam start u najboljoj situaciji. Uradilo i reciklažni centar i to će se obnoviti jer su predviđeni novci za te svrhe. Tako da, kažem, valjevo je u ovom trenutku od svih lokalnih samouprava koje će učestvovati u tom projektu u pol poziciji. Dođe smo do poleta. Moram priznati da to preduzeće gazduje sa jednim podebelim hektarima zemlje i to kvalitetne gradskog zemljišta. Da li ga ostaviti tako kako jeste, s obzirom da vidimo i sami da je stočna pijaca umrla. Tu više nema stoke, mislim, to se samo tako zove. Jednostavno je neki veliki prostor ili ga u nešto drugo pretvoriti i sad je trenutno neki između parkinga i pijaca. Ali u principu je tako. Vidimo da ona nova pijaca, kako je mi to zovemo, je pretvorena u principu jednu trećinu nekadašnjeg buvljaka sa ponekim onda onim objektima koji rade kao tržni centar i imamo staru zelenu pijacu gde je otprilike jedna trećina kapaciteta iskorištena i imamo nekoliko onih, da tako kažem, trgovinskih objekata. Očigledno da vreme tih klasičnih pijaca prolazi. A imamo divne prostore, velike prostore koje bi možda trebalo da se razmišljaju da se drugačije koriste. Pa tu se slažem sa vama, mora se zaista videti šta u narednom periodu. Da li rekonstruisati staru zelenu pijacu, da li napraviti, mislim, definitivno pijaca je ogledalo jednog grada. I mislim da je zato važno da napravimo dobar projekat, da vidimo da li će to biti, kažem, stara zelena pijaca ili nova pijaca koja je već sada, mislim, i ona je već stara i ona je zrela za neku rekonstrukciju sutra. Jednostavno, imamo sada i etno tržnicu koja je konačno puštena na rad i ona je, i polet gazduje i etno tržnicom na Divčibarama. Mislim da je jako važno da u narednom periodu uradimo kvalitetan projekat i da rešimo taj problem pijace u Valjevu. Evo, sad ste pomenuli Divčibare, mnogi vide Valjevu dugi niz godina, jer ko mlad novinar ja pisao kao to naše, da tako kažem, razvojna šansa, turizam i tako dalje. Evo, sad se pokazuje da to može zaista da bude i velika razvojna šansa. Međutim, mene zovu tamo 31. januara, pitaju kada je dođe struja. 90 sati uveče, nema kaže struje. Ponovo je nekoliko puta nestajala struja 31. januara, 1. i 2. nije bilo problema, na svu sreću. Preopterećenje veliko, jer velika i poseta bila, što raduje sve nas kad kažete da razvojna šansa. Jeste, ali očigledno da nije projektovano da bude... Nije, naravno. Sa izgradnjom te nove trafostanice se krenulo, pa je opet nešto oko projekta se zastalo. Imamo čvrsto obećanje da će ona biti urađena, ta nova 35-ica na Divčibarama, da će biti urađena sledeće godine. Sledeće ili ove? Ove, izvinjavam se, ja sam... Još si u staroj. Još sam u staroj. Da će biti urađena 2022. godine. Takođe, očekujemo vrlo brzo i projekat za izgradnju primarne kanalizacione mreže i postrojenja za preradu otpadnih voda. Znate i sami koliki je problem kanalizacija na Divčibarama. Ovaj put je pri kraju, ova rekonstrukcija puta od Krčmara do Divčibara. To je, da kažem, u nekoj završnoj fazi i u toku je, da kažem, projektovanje pre svega, jer je to zajedno planirano projektovanje i izvođenje, izgradnje vodovoda i dva nova rezervoara koja će duplirati kapacitet vode, jer mislim da je u jednom trenutku negde nešto se pominjalo da će možda nestati, da neće biti dovoljno ni vode na Divčibarama, ali kažem, stvarno su to neke velike infrastrukturne stvari koje će se u narednom periodu desiti na Divčibarama. Mi zaista sve što je do nas pripremamo, spremamo se za to, to nisu stvari koje mogu da se urade iz budžeta grada Valjeva, tu nam je neophodna pomoć države. Država zaista
hoće da pomogne na Divčibarama, hoće da izdvoji dodatna neka sredstva. Razgovarali smo i da ove godine sa nekoliko projekata koji bi najviše, da kažemo, pospešili eto turizam i neki dodatni sadržaj napravili na Divčibarama, konkurišemo prema Ministarstvu turizma. Ono zašto smo mi u budžetu opredelili novac je 30 miliona dinara za izgradnju parkinga na dve lokacije na Divčibarama. Prošle godine smo rehabilitovali neke putne pravce, uradili projekte za te parkinge i, kažem, trudit ćemo se da što je više moguće novca i mi kao grad investiramo na Divčibara, jer slažem se sa vama da je velika razvojna šansa Valjeva su upravo Divčibara. Naljuće se oni koji žive na selu. Oni imaju malo više problema nego ovi što žive na Divčibarama, pogotovo od ovih u gradu. Iz prostog razloga što jednostavno imamo tako selo koje je razuđeno, raštrkano, teško održivo, da tako kažem, nije ušoreno kao što bi bilo daleko lakše. Velika je teritorija, mali broj ljudi, uglavnom mali broj ljudi sa mojim prigradskim selima ovde. Međutim, ne mogu se ti ljudi zaboraviti, a oni traže sve ono što oni smatraju da ovom veku pripada kad već imaju ljudi u gradu. Da imaju pristojan put, da dođu do kuće, da imaju vodu i redovno snabdevanje i da imaju struje. A oni će nešto već i zaraditi. Oni ljudi to apsolutno zaslužuju. Mi ćemo se zaista truditi, eto, što se tiče najpre te putne infrastrukture, da u narednoj godini prvo na vreme započnemo što je moguće više radova na izgradnji putne infrastrukture na celoj teritoriji grada Valjeva. Mi smo u budžetu zaista mnogo, neuporedivo više sredstava opredelili ove godine u odnosu na prethodnu godinu, po 7-8 puta više na nekim pozicijama koje se direktno tiču, da kažem, putne infrastrukture smo sredstava opredelili za ovu godinu. I, kažem, jedino što nam preostaje sad u narednom periodu da što pre pripremimo svu dokumentaciju, raspišemo javne pozive i da čim vremenski uslovi dozvole krenemo sa radovima. I mislim da ćemo ove godine, mi prošle godine zaista nismo bili u prilici ni da pričamo, jer je to ne skroman, nego ne znam i kakav izraz da upotrebim, iznos sredstava bio opredeljen za te svrhe i nije moglo ništa ni da se vidi što smo uradili. A uradilo se neke stvari, ali zaista malo za ovoliki grad. Kaže, sada imamo sredstva koja su znatno veća, mislim da svuda treba da uradimo po nešto, teško je, u pravu ste, koliko samo sela imamo, ali, kažem, trudit ćemo se da izađemo svakome u susret, prvenstveno što se tiče putne infrastrukture, onda što se tiče vodovodne, snabdevanja vodom i gde god možemo da proširimo vodovodnu mrežu, a, kažem, u stalnim smo i razgovorima sa predstavnicima Elektrodistribucije Srbije kako bi se, kažem, neki višedecenijski problemi u snabdevanju električnom energijom rešili. E sad, ja znam da će se to raditi, da će se raditi ipak etapno, ne može se to sve uraditi, naravno, u nekom kratkom vremenskom intervalu, niti ima para, niti ima moći da se to tako brzo uradi. Međutim, ima nešto što se zove pravičnost. E, tu je sad problem. Gde god vi nešto uradite, ja dobijem 3 poziva iz tog sela gde kažu da to nije trebalo da se radi tu i da je rađeno nekim, da tako kažem, pravcima koji nisu najpotrebniji ili nekim ljudima koji su podobniji i tako dalje. Kako da dođemo do nečega što bi trebalo da bude, ajde da kažemo, iole pravično? Pa da vam kažem, verujte mi, ja znam da je to tako. Ali zaista smo se trudili da maksimalno budemo pravični i da pre svega ispoštujemo, da kažemo, zahteve mesne zajednice. Jer ne vidim kako bi drugačije mogli da uradimo i da kažem da... Tu i jeste problem. Neko će reći da je i tu problem, jer... Kaže gura ko svoje kući. Pa, do njegove kuće ide put, ali ne ide. Gledajte, trudimo se da utičemo zaista i na predsednike mesnih zajednica, da zaista mesna zajednica odluči šta je ono što je prioritet da se uradi u narednom periodu.
I gledajte, znači niko nije imao nikakve lične neke ideje ili, ili predloge, da kažemo, od ljudi iz gradske uprave, nego zaista samo da ispoštujemo zahteve mesne zajednice. Ne vidim zaista kako drugačije možemo da uradimo taj posao. A da ste u pravu, jer svakome je njegova muka najveća. I imate mesne zajednice gde ima po 6-7 sela, a mi uradimo u jedno. Jer nemamo za sve. I onda zaista to nije prijatno i ja razumem i nezadovoljstvo, ali kažem, iz tog razloga planiramo da u narednom periodu ono što imamo podelimo ravnopravno, ravnomerno i da, eto kažem, ispoštujemo samo prioritete mesnih zajednica. I da budemo što više pravi. E sad dajmo kako ove nove investitore koji dosta i dobro zarađuju na našem kraju, kao što vidimo koliko se izvadi samo kamena iz Valjevskog kraja, ne znam da li se u Srbiji izvadi više kamena nego ovde kod nas. Ja bojim se da nema nikde. Pa koliko ima kamenoloma u našem kraju, ja mislim da to nema nigde. Najbliže im je ovim putnim pravcima koji se rade, pa vidimo kako izgledaju naše saobraćajnice. Imamo već kolovozne trake koje su potonule jednostavno od tereta, ali dobrim delom i uništavaju te lokalne puteve i vi ste imali prilike nekoliko puta da intervenišete. Kako da nateramo, nije nam problem, neka unište, nije problem. Kako da ih nateramo da vrate u pređašnje stanje, jer očigledno je tu problem. To je problem i u gradu, vraćanje ulica. Upravljač puta, eto, verovatno ste čuli na skupštini tamo. Načelnik je izneo i rekao da ćemo u narednom periodu izaći sa rešenjem pred skupštinu, kako bi to u narednom periodu moglo da se najbrže izvede, da dođemo do upravljača puta, jer onda sigurno ne bi imali ovu situaciju, što kažete, ne samo... A šta mu je moć? Kaka mu je moć da zabrani onome tamo na kamenolomu da istrano liki kamen ili da pretovara kamione ili ne naplati, znam šta? Ili jednostavno da popravi bar put. Pa eto, kažem... Ne tražimo niko, ne znam, nešto što nije on uradio, nego da uradi ono, da popravi ono što je on napravio. Samo ono što se ovaj, ja, eto, sećate se situacije u Prijezdiću, ovaj, mi nemamo... Zato vas i pitam, imali smo u Žabarima. Sad imate u Žabarima, a ima ih još. Ima još, naravno, ovaj, gledajte, mi te putne pravce iz budžeta ne možemo nikada da uradimo. Znači, nemamo taj novac. Koliko god novca opredelili u budžetu za ulaganje u putnu infrastrukturu, mi to ne možemo... Ma ja vas nisam da pitao, hoćete li vi da pravite? Ne. Ja sam vas pitao, imamo li mi moći da njih nateramo da ono što unište popravi? Ako nemamo te moći, onda tu je... Mi u ovom trenutku nismo od gašenja direkcije, nismo imali upravljača puta, to je veliki problem, rekli ste, ne samo, kažem, u ovim selima oko Valjeva i na teritoriji grada Valjeva, nego i u centru grada, vidjeli ste, uradi se nova ulica, pa se vrlo brzo prekopa i posle toga se vrati, ali ne vrati se u prvobitno stanje i onda nam se pojavljuju rupe, vidjeli ste kakvi problemi po gradu. Iz tog razloga zaista gradska uprava će u narednom periodu, jedan od prioriteta je to, između ostalog i revizija nam je naložila da uradimo taj posao kako treba sa upravljačem puta i, kažem, ono što je načelnik rekao, u narednih nekih 2 do 3 meseca mi ćemo izaći sa predlogom prema skupštini kako bi to moglo da se uradi i da, kažem, u narednom periodu rešimo taj problem. Pa, ja se nadam da ćemo rešiti, jer čini mi se da nam je to urgentnije. Jedni rade, drugi razgrađuju. Pa jedni, nemamo ništa od toga. Mi jedni zarađuju, a druge košta. Nekako je... Jeste, mislim, koliko god novca uložili, da li grad ili republika, vrlo brzo ti putevi će ponovo morati da se rekonstruišu i ponovo da se rade, jer vrlo brzo propadaju. Evo, korona je ipak malo, da tako kažem, usporila grad. Evo, vidjeli smo to i za Novu godinu. Nije bilo u gradu kao što to zna da bude bolje nego prethodne godine. Prošle godine nije bilo ništa, sad smo imali ponešto. Pa, da. Ali ljudi su ipak oprezni. Moram priznati da su oprezni. Pa oprezni su nekako, predugo ovo možda i traje i najava i nekih novih sojeva i novih talasa, onako uplaši ljude i svi smo negde na oprezu. Ja se iskreno nadam da ćemo u ovoj novoj godini konačno završiti tu priču sa koronom. To su, eto, neke želje. Što se tiče nekog programa novogodišnjeg i to, imali ste priliku da vidite da smo ove godine spremili Valjevsko novogodišnje praznovanje, kako smo ga nazvali, sa onim naglaskom na va, i da smo tu negde sublimirali sve programe ustanova kulture u našem gradu. Imate mesec dana nekih besplatnih programa, uglavnom je to za naše najmlađe
naše najmlađe sugrađane i mislim da je odlično urađeno i mislim da treba u narednom periodu da se dosta pozabavimo upravo tim programima koje ustanove kulture rade. Mnogo je tu dobrih predstava, filmskih projekcija, bila je lepa dečija, obeležavanje dečije nove godine u Domu kulture, ispred Doma kulture, imate mnogo radionica, izložbi, tako da mislim da to treba raditi s vremena na vreme, ne samo ovo kad je nova godina, jer mislim da to treba dobro izreklamirati sve što oni rade. Tamo piše 14. novogodišnji koncert. Pa spremamo neko iznenađenje, eto kad već nismo imali koncert za novu godinu, spremamo za srpsku novu godinu, čekamo još da vidimo ko će biti izvođač. I iskreno nadam se eto da će veliki broj sugrađana doći na otvorenom je, tako da eto malo da se razmrdamo u ovoj novoj godini da ona bude uvod u nešto lepo što nas čeka. Mislim, ideja nam je, korona je najviše negde možda i uticala na te ustanove i njihov rad blokirala ustanova kulture u prethodnom periodu. Nismo mogli sve da imamo. Vidjeli ste jazz festival koji je sjajan bio ove godine, zaista. I on nije mogao da bude u punom kapacitetu. Abrofest nije takođe bio u punom kapacitetu. Neke filmske projekcije koje su trebale da budu, budu prepune, da bude prepuna dvorana Doma kulture, sala Doma kulture, nismo mogli to da organizujemo na pravi način, ali kažem, nadam se u narednom periodu da ćemo biti u mogućnosti. I da ćemo mnogo više tih sadržaja, onih s početka razgovora koji privlače i koji treba da budu deo društvenog života, da neko posle svog posla ima još neki dodatni sadržaj u Valjevu, da ćemo to imati u narednom periodu. Pa dobro, evo sad, vi ste ušli u kalendarski treću godinu mandata. Kalendarska treća godina. Kad se osvrnete iza i kad pogledate napred, kako vam to izgleda? Pa da vam kažem, kada pogledam napred, vidim da Valjevo nikada više neće biti isto. U to sam siguran i verujem u sve ovo što radimo te dve prethodne kalendarske godine, sve te projekte koje pripremamo, neke koje smo započeli, neke koje ćemo tek započeti i zaista verujem da ceo taj tim ljudi koji na tome radi ima jedan cilj, a to je realizacija tih projekta u našem gradu koje, ja uvek volim to da kažem, menjaju lice ovog grada i to su projekti koji građani odavno zaslužuju. A kada se okrenem i pogledam, da kažem, u tu neku godinu, dve kalendarske godine, najponosniji sam na to što smo uspeli da završimo ove dve nemačke investicije, jer posle 15 godina, kao što sam rekao, to su nova radna mesta, to je šansa da mladi ljudi ostanu u ovom gradu. Mislim da je to velika šansa i za sve ostale sfere života da se ubrzano razvijaju. Verujem u to kad kažem da budžet, da ćemo sedeti možda ovde već naredne ili one tamo godine i pričati o nekom budžetu koji će stići ove gradove u okruženju koji su nam negde odmakli u prethodnom periodu, jer ćemo imati šansu, imat ćemo nova radna mesta, imat ćemo bolje punjene budžeta po svim osnovama. Kada pričam o ovom budžetu od 4 milijarde, volim da naglasim da sam tu najponosniji na 6,5 miliona koje smo opredelili za besplatne udžbenike za đake prvake koje ćemo realizovati preko lokalnog akcionog plana za decu u narednom periodu i mislim da su to mnogo dobre stvari na kojima treba uvek da radimo i da uvek pronađemo novac za to, prvenstveno za naše najmlađe sugrađane. Eto. Evo, ja moram da kažem da smo imali mali maler u prvoj godini, u prvom danu nove godine. Dugo smo čekali prvu bebu i onda je stiglo jedna. Jedna je stigla i to kasno uveče. Međutim, juče je bio dobar dan. Juče je bio dobar dan, imamo 9 novih sugrađana. Prema tome, nismo imali baš sreće u novogodišnjoj noći, ali drugi dan je se baš bukvalno popravio. Pa dobro, može zdravlje da bude. Ja sam se jutros raspitivao i kažu, bilo je dobro. Da, i ja znam za 1. januar. Hvala Bogu, mislim, to je ono što je najbitnije, to je ono što je najbitnije zašto ostalo mi i živimo i sve ovo radimo.
volim da kažem da sam u prethodnom periodu ponosan i na dečije parkiće koje smo uradili u gradu, koje ćemo raditi, neke završavamo u narednom periodu. Ovaj, planiramo da uradimo rekonstrukciju svih dečijih igrališta i prilagodimo, i za to je ozbiljan novac ostavljen u budžetu u narednom periodu, da ih prilagodimo pravilniku o bezbednosti za boravak dece, i da naravno još novih napravimo na celoj teritoriji grada Valjeva, ne samo u užem gradskom jezgru, nego da izađemo malo i van grada. I kažem, opet nekako, kad me pitate za taj neki prethodni period, ja bi uvek naglasio to, te dve nove nemačke investicije. Mislim da u ovom trenutku nismo ni svesni koliko će nam one ovaj doneti, i najava naravno ovoga. A one ne bi došle da ne dolazi taj novi put, da nam ne dolazi gasovod i tako dalje, a ja taj put vidim kao naš veliki, rekao bih, ovaj ulaz u Valjevo, nikako kao izlaz. Može sa njim brzo da se stigne i do Beograda i da se ne vratimo. Da se što pre vratimo sada. Upravo, ja mislim da je posljednji trenutak da se mi možemo da vratimo. Međutim, ja imam informaciju da ćemo lepo da kasni. Pa i sad vidjet ćemo šta će biti od svega toga, jer očigledno da postoje neki problemi. Pa za sve, mislim, za sve što se tiče ovaj izgradnje brze saobraćajnice, zaduženi su Putevi Srbije. Ja sam razgovarao i sa izvođačima, sa kineskom kompanijom. Zemljani radovi idu dobro, problem su ovi drugi. Pa da, i bilo je zastoja. Oni su malte ne završeni. Bilo je zastoja u dokumentaciji, bilo je zastoja i u dokumentaciji, da kažem, u papirologiji. Hoćemo li ući u grad? Ja vidim da nikako da krenu da prelaze ovamo u grad. Pa ima ja mislim da ima i problema još imovinskih. Oko imovinskih, pa bilo je problema u imovinskih problema, znači problema s papirologom, zastoja, pre svega zastoja. Ali mislim da se spremaju mislim sad, eto, na početku godine, ovaj, da kažem ono kako vi kažete, uđu u grad, jer zemljani radovi idu dobro i radi se na 6 ili 7 lokacija, različitih lokacija. Pa ja čujem da je oko Slovca problem i ulaz u Valjevo. Da. Oko 900 metara ima tamo mostova i koje čega, to nije još ni počelo, tako reći. Ima, pa da, koliko smo, ja mislim da je 25 ukupno objekata, da kažem, koji treba da se izgrade na toj deonici od 18 km. Gledajte, ono što su mi rekli, to kažem, predstavnici kineske kompanije koja radi, to je da oni planiraju da završe to do kraja 2022. kada su, u ostalom, da kažem, i obećali i dali da im radovi kasne godinu dana zbog papira. Ima sigurno, kažem, ja i kažem, bilo je zastoja u papirologiji, ali eto, kao što sam rekao, za ove dve investicije nove koje će doći, isto tako slažem se sa vama da je najveći značaj upravo ove brze saobraćajnice za nas, jer video sam i u razgovoru kada smo pričali sa tim investitorima, video sam koliko je njima u stvari bitna i važna brza saobraćajnica. I verujem i siguran sam da je pitanje da li bi uopšte došli u Valjevo da ona trenutno nije u izgradnji. Pa ja mislim da je nama važnija ta saobraćajnica nego njima i da ćemo mi bolje brzo da se snađemo i mi da počnemo da je koristimo na pravi način. Slažem se. Iz prostog razloga što brza komunikacija donosi brz novac i tu nema nekih određene dileme. U svakom slučaju, ja se nadam da ćemo u ovoj godini malo češće pričati, iz prostog razloga da ćemo imati šta da pokažemo. Nije dobro kad nemamo o čemu da pričamo. Pa jeste, ja sam... Neka ima i problema, nije loše. I o problemima treba pričati, ne treba ih nikako poturati ili gurati po tepih. Moramo se truditi da što je više stvari, odnosno problema, rešimo. Gledajte, ja najbitnije, eto, za ovih godinu i po dana sam video da je najbitnije da imamo projekte, da imamo ispravnu projektno-tehničku dokumentaciju, jer ne možemo krenuti u realizaciju bilo čega ako nam nije projektno-tehnička dokumentacija spremna i ispravna. Za mnoge stvari je neophodan novac, ali kažem opet, novca ima, samo ako ste uporni, eto kažem, ako ne možemo iz budžeta, obezbedit ćemo ga preko Republike, i za neke stvari je neophodno i vreme. Ja se slažem da je neophodno vreme. Što se papirologije tiče, nas novinare baš nam baš nešto bliska i ne volimo je baš previše mnogo. To je ipak administrativni deo posla i mislim da veliki broj ljudi prima platu da bi on trebao to da završi, da kažemo, u nekim normalnim rokovima. Kad vi izdate nalog, da to bude brzo gotovo, da ne mora 70 puta da se interveniše. Nažalost, administracija nije takva.
ona ima ovaj, neki svoj usporeniji tok, moram priznati. U svemu kad se uzme da se radi, ali dobro. Malo se tu i popravilo, a sve ovo ostalo čine građani. I u principu mislim da mi možemo samo da napravimo mnogo bolji grad, ovaj, a to je da vodimo malo više računa o njemu i da ga, da znamo šta hoćemo od njega. Kad budemo znali šta hoćemo, ja mislim od grada da će onda biti grad onakav kakav treba, a to treba da bude upravo grad života. Da imamo 9 beba svaki dan, bit će Bog. E, to bi bilo sjajno. Danas sam se ja baš raspitivao, mi godišnje imamo sad negde oko 1300 beba. I malo 70 imamo ove godine, prethodne manje, to nije ništa strašno. Pa kaže da je to tu, otprilike ta odstupanja su tu, na neki desetogodišnji prosek se to zvede, ali gde smo imali godine, gde smo imali 2000 dece. Vi ste videli koliki je predsjednik države podsticaje dao. A možete davati ko hoćete para, ja sam upravo to rekao. Pa ali dobro, bitne su to stvari, to su važne stvari na početku roditeljstva. Jeste, ali tamo gde se rodi ljubav, rode se i deca. Tačno tako. A za ljubav treba ambijent, a ambijent je upravo u svom gradu, tu se čovjek najlepše i najtoplije osjeća. Milene, ja mislim da stvaramo sve predispozicije da ljudi ostanu u ovom gradu. Ovo je najlepši grad i za vas i za mene, ja znam to sigurno da je ovo najlepši grad na svetu za nas. Idemo ka tome da Valjevo bude jedan grad, modern grad, jedan grad budućnosti, stvaramo uslove da mladi ostanu ovde, da započnu svoj život u ovom gradu, zajednički život sutra u ovom gradu i da imaju mogućnosti da se zaposle, da završe fakultete i da se vrate u svoj grad. I kažem, ja sam siguran da Valjevo nikada više neće izgledati isto i samo nam treba još malo vremena da ove stvari na kojima sada radimo da se materializuju i da budu vidljive i da ih doživimo u punom kapacitetu. Ja moram priznati da Valjevo nikad nije bilo isto, uvek išlo, gađa gore, gađa dole, sad zavisi kuda i kako. Ajmo sad samo gore. Pa dobro, u svakom slučaju, takva su vremena, mora se, grad će sigurno napredovati, ali ostaje jedan deo, a to ćemo pričati nekom drugom prilikom, a to moramo rešiti, jer mi moramo rešiti pitanje saobraćaja u gradu, inače s ovim bogami opet ćemo imati jedan veliki, veliki problem. Ajmo da to ostavimo za neku drugu priliku, da ne bude ovom, da tako kažem, prvom novogodišnjem razgovoru, jer mislim da nam će to biti sljedeći urgentan predlog i oko toga će se puno opet politizovati, jer u svemu ima, kao što vidite, i politike. Kako se vi tu borite? Pa borim se, mislim da se borim i snalazim dobro. U pravu ste, uvek ima politike. Pa dobro, uvek ima politike. Uvek postoji ona jedna strana koja ništa ne valja. Pa, nažalost, i postoji ona druga strana koja sve valja. Niti onima što ne valja, niti je tako, niti je dobro onima kao što pričaju da je sve dobro. Nažalost, ja... Nekad smešno izgleda i pohvale i pokude. Pa jeste, ja se... I baš ne znam kako ljudi od toga ne odustaju već jednom. Ne znam, ni meni to nije jasno. Trudim se da budem realan, da ono što je dobro uvek pohvalim, ono što ne valja, da pokušamo da ispravimo. Naravno da je kritika uvek dobrodošla, da je svaka sugestija, predlog uvek dobrodošao i da ćemo ga prihvatiti i razmatrati. Mislim da nije dobro da uvek budemo protivni bilo čemu što se zamisli. Eto, i nešto krene da se radi. Nije dobro ni da sve hvalimo. Ne treba, naravno. Pa, nisu Milan i Lazar najlepši. Ne, daleko. Pa nema Bog. Daleko od toga. Sad nekima izgleda da je, kako po policiji izgleda, neko bi nas hvalio, sačuvaj Bože. Gledajte, daleko od toga, ali... A opet bi neko grdio do ne... Ja samo kažem, mislim da treba da budemo realni, da se trudimo da napravimo, da damo sve od sebe i da napravimo najbolje moguće, kažem, od bilo kog projekta za koji se opredelimo. Mnogi jesu protivni šta god da se krene da se radi i ne vide nekad neke stvari kakve bi možda trebale da budu, a odmah kritikuju. Ali dobro, kažem, treba se sa tim i izboriti i nositi. Rekao sam vam malo pre, trudimo se da tih nekih, na startu smo pričali o 25 projekata, sad ih imamo i sigurno za 10 više, da radimo na njima, jer oni menjaju izgled ovog grada i zaslužuju to naši građani i siguran sam da će u narednom periodu mnogo toga biti urađeno. Imamo dobru podršku predsednika Aleksandra Vučića, imamo dobru podršku Vlade Republike Srbije, to govori i onaj novac
veliki novac koji je opredeljen. Jer samo ću vam napraviti malu paralelu. Mi smo krenuli prošle godine u nacrtu budžeta sa nekih 2,9 milijardi. A imali smo ove godine 286 miliona namenskih sredstava. To je 10% tog startnog budžeta od prošle godine. Imali smo dva rebalansa. A dobro, prošle godine je bio relativno mali. Dobro, jeste, ali krenuli smo... Ja sam znao da će biti veći. Gledajte. Ja sam odmah rekao ovdje, bit će veći. Mi smo ga realno na startu planirali po pokazateljima za 9 mjeseci iz prethodne godine i... Ako budete pogodili kao što je prošle godine, sad će biti 5 milijardi. Pa daj Bože, ja bih Milane voleo zaista. Kad pogledam... Pa dobro, mnogo je milijardu da se baš razlikuje. Mnogo je. Mnogo je, ali kad pogledam... Lepo je što se razlikuje u plusu, ne u minusu, ali... Lepo je što smo rebalans imali... Zato kažem, ipak je velika cifra. Velika je cifra. Četvrtina, maltene budžeta. Jeste. Ali dobro, ja mislim da ovaj budžet negde tu... prilično blizak onome što će se realizovati. Možda koja stotina miliona gore dole, ali to nije ni toliko ni strašno. Da, zaista se da to popravi. Nije. Bit će to u narednom periodu sve više i bolje. Tako da samo još malo strpljenja da kažem ove stvari na koje prvenstveno ove investicije i novi investitori da to krene u punom kapacitetu i punom obimu i odmah će to biti sve drugačije. Ja se zahvaljujem na razgovoru. Evo, pošteni gledaoci, bio to Lazar Gojković, gradonačelnik Valjeva. Čuli smo otprilike kako izgleda Valjevo iz neke njegove, pa dobrim delom i moje vizure na početku ove godine. Malo smo se ovdje, da tako kažem, raspričali, ali u svakom slučaju sa jednim zadatkom, a to je da nam grad bude lepši, bolji, da budemo mi ponosniji i da svu ovu lepotu koju imamo u gradu i oko grada na neki način pokažemo i istaknemo. Mi smo, hvala, puno je oni koji su gledali neki serijal o Valjevskim planinama koje smo mi napravili i ostalom. Sutrašnja emisija o Divčibarama gotovo traje sat vremena i predlažem vam da je pogledate. Sutra ćemo emitovati. Ona je zaista također lepa i tek sada otkrivamo šta mi imamo ispred sebe i šta imamo da ponudimo, a verujte, tu dolaze žive pare, mnogo lepše od ovih za koje mora mnogo da se rumba. Još jednom zahvaljujem na gostovanju. Hvala vam. Evo, poštovani gledaoci, idemo mi dalje sa emisijom.